Možemo slobodno da kažemo da je u Petrovcu krenulo predpraznično raspoloženje i da naše ustanove organizuju već neke pripreme. Pored turističke organizacije i Narodna biblioteka Đuro Jakšić je ovde danas na trgu, da vidimo šta to Deda Mrazu treba deca da napišu, odnosno kako ste osmislili ovaj projekat. Pa najpre pozdrav svim vašim gledalcima. Upravo tako, danas smo ovde da pomognemo deci da napišu pismo Deda Mrazu i mi ćemo se pobrinuti da vilenjaci odnesu pismo na određenu adresu i da to pismo stigne Deda Mrazu, da bi on to odgovorio do dočeka nove godine. Ova sjajna ideja je zamišljena da traje od 10. do 25. decembra kako bi stiglo na vreme mališanima i kako bi se deca naravno obradovala Deda Mrazu. Naša koleginica iz biblioteke Jelena Popović došla na interesantnu ideju da probamo da kontaktiramo Deda Mraza i sa njim da napravimo neki dogovor da dečiju radost u tipu poklona klincima. Sad, Jeca je našla mail, mi smo poslali mail Deda Mraz je odgovorio i imamo sljedeći dogovor. Deca pišu pisma Deda Mrazu. Da li kod kuće, da li u biblioteci, nije bitno. Mi ta pisma šaljemo Deda Mrazu, a Deda Mraz odgovara deci i na kućnu adresu im stižu na neki način pisma koje su pripreme za poklone koje će da dobiju. Tako, deco, pišite šta god poželite, a nešto ćete možda i da dobijete, ne znam, ako ste bili dobri.